Kolonija Stipan Šabić 2019. Deveti saziv Međunarodne umetničke kolonije Stipan Šabić ove godine je od 12. do 17. augusta 2019. godine okupio u predivnom prostoru Palića i sjajnoj organizaciji Croarta uz punu podršku elite Palić 11 umetnika koji su za sobom ostavili vredna dela. Evo nas na još jednoj koloniji posvećenoj Šabiću i njegovom stvaralaštvu. Razgovaramo sa domaćinom ove kolonije, Neo Horvat, pa da nam kažete ukratko o čemu se zapravo ove godine radi. Zadovoljstvo je evo predstaviti deveti saziv Međunarodne likovne kolonije Stipan Šabić. Ove godine imamo autore iz Slovenije, imamo iz Hrvatske, sjajne umjetnike iz Rumunije, naravno iz naše Srbije. Učestvuje 11 autora akademskih slikara iz okruženja kojeg sam navela. U organizaciji, da li je bilo problema, kako su se osjećali kada su došli? Kolonija Stipan Šabić za nas iz Croarta je jedna od veoma važnih događaja. Znači, čitave godine se mi pripremimo za ovu manifestaciju. Naravno, ona se je u suradnji sa elitom Palić. Tu su autori koji su već boravili prošle godine kod nas, naravno ima i novih, svi oni sa sobom nose posebne emocije, događaje koje su proživjeli s nama, stvarajući, radeći, slikajući, što ćete vidjeti na kraju same kolonije kada bude i zatvaranje devete međunarodne kolonije Stipan Šabić. Nedelju dana traje kolonija i okončava se sa izložbom. Dakle, to je jedan reprezentativni deo i na kraju se, kada se ta postavka izvede pred javnost, jedan reprezentativni katalog sačini. Da, svake godine, evo, tu je jedan ovakav katalog koji je tipičan za i standardan za umjetničku koloniju Stipan Šabić. Mi ćemo ga i ove godine, naravno, uraditi kao i svake godine do sad što smo uradili. Znači, jedan divan trag, jedna pisana forma, jedna medijska forma će biti popraćena tokom ove kolonije Stipan Šabić. Da nam dozvolite da popričamo, porazgovaramo sa vašim umetnicima, da bismo na kraju i sa organizatorom ove kolonije zaključili ovu emisiju. Naravno, izvolite Mile, predstavit ćemo vam umjetnicu iz Niša. Hvala, evo mi ćemo da priđemo. Dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Da se predstavite i kažete odakle dolazite. Ja sam Olga Đorđević, akademski slikar iz Niša. I baš mi je drago što sam dobila poziv za učešće na ovogodišnjem sazivu likovne kolonije i prvi put sam, dakle, ovde na Paliću i oduševljena sam apsolutno i ambijentom i kolegama, slikarima, što iz zemlje, iz inostranstva. I baš mi je drago da boravim ovde i ostavit ću za sebe dve slike koje su apsolutno inspirisane boravkom i prostorom, dakle sa ovih terena. Da li su te slike još uvek u glavi? Kad će na platno? Te slike su trenutno na platnu, ali ono što bi se reklo, u toku izrade. Dakle, još uvek nisu gotove, pred nama je još dva radna dana, sasvim dovoljno vremena da se posvetimo radu. I rekli ste i sami da se ovde našli na sjajne kolege, jer razmjena nekakvog umetničkog doživljaja dobro došla? Kako da ne, uvek boravak na svakoj likovnoj koloniji, svakom simpozijumu donosi niz pozitivnih iskustava i ono što se kaže i razmene iskustava sa drugim kolegama, tako da možemo videti, odnosno napraviti neku paralelu, svojevrsnu paralelu gde je naša pozicija na trenutnoj likovnoj sceni savremenog slikarstva, odnosno umetnosti. Ova kolonija je zaokružena tim što obezbeđuje adekvatan smeštaj i druženje dobro, dobar je sadržaj i na kraju se okončava s jednim reprezentativnim katalogom. Jeste, smeštaj, hrana, domaćini zaista je izuzetno na visokom nivou i sam ambijent je jako zanimljiv s obzirom na to da ja dolazim iz Niša, iz jedne sasvim drugačije sredine, iz jednog brdovito planinskog predela naše zemlje. Ovde Palić, Paličko jezero, zatim sama Vojvodina su jako zanimljivi, inspirativni i kako sam i sama po opredeljenju pejzažista,
ova dva platna koja ću ovde ostaviti su inspirisana vojvođanskim motivom, vojvođanskim pejzažom. Pa neka to bude dovoljna zaraza da nam i u buduće dolazite. Hvala, najlepše na pozivu i jako ću se obradovati svakom narednom pozivu i sa zadovoljstvom prihvatiti učešće. Mi ćemo se vidjeti kad bude ta izložbena postavka sa katalogom gotova, pa ćemo ponovno da se družimo. Hvala vam. Hvala vama. Odakle nam dolazite, kako se zovete? Dobar dan, sa moje strane, ja sam Marija Aleksić, diplomirani slikar iz Niša takođe. I evo došli smo malo s juga ovde, malo severnije da se družimo i da upoznamo sve čari koje mogu zaista ovde da se vide i pregršt finih ljudi, radna atmosfera, gostoprimiv narod, tako da zaista se osjećamo kao domaći. Ja, pošto sam odavde, znam da Labudova ima na Palićkom jezeru, za Ćurke nisam siguran, ali je zanimljivo da se bavite animalnim temama i da ih toliko zdušno i realistički, toliko stvarno uradite da je to za svaku pohvalu. Hvala vam puno. Pa ja sam, imali smo priliku da pogledamo tu okolinu, imali smo i neke šetnje, tako da zaista sam inspirisana bila i prvi put zapravo sa ovim motivima, ali jeste ono što mu učinilo, napravilo mi zapravo izazov da sebe okušam u tome i evo, to ide sasvim fino. Ta belina kod Labuda sigurno da dominira, ali ono što je meni evo, u prvom trenutku zapalo za oči jeste da su dimenzije vaših slika, reći ću, pomalo drugačije od onih ustaljenih. Jeste, meni je takođe inspirativan format na koji radim i prosto mi je zanimljivije neki format koji nije uobičajen, nije klasičan, već ili kvadrat ili neka izduženija forma, što vertikale, što horizontale, nekako čini mi se za moj izraz u ovom trenutku prihvatljivije tako nešto. Sad ću vam ja otkriti, pošto sam rođen u Subotici, ja se u Paliću kupam od znači najmanjih nogu do dan danas. Ja se i danas kupam, verujući ako se labudovi kupaju u tom jezeru da mogu ja da se kupam i da čak i male kornjače nalazimo, kažu da se one nalaze samo u čistoj vodi. Pa verujem da ne grešite, mislim ako oni tako predivno izgledaju i sa tim žarom tako borave tu, verujem da vama ništa neće faliti. Da, a otkrite nam kada ste kraj Nišave, da li tamo nalazite neku inspiraciju? Pa dobro, ja trenutno živim i radim u Žagubici posljednjih par godina, ali vrlo često odem za Niš, to je moj rodni grad. Leje voda, voda uvek kažu da nosi brigu kad god se čuje voda, da ona nosi sve sa sobom i uvek ima inspiracije i ta svetlost, komunikacija. I mi smo kao ljudska bića većim delom sastavljeni od vode, tako da sve to utiče na nas. I za kraj da vas pitam, da li ste bili u Zoološkom vrtu Palićkom? Nisam, ali bit ćemo, ja mislim sutra, zato što nam je danas malo vreme poremetilo planove, ali ići ćemo obavezno, zato što ne bi trebalo propustiti tako nešto. Inače, zaista, ova arhitektura i ovo prostranstvo koje se tu prostire pred nama je fenomenalno, inspirativno i zaista je relaks, opuštanje veliko. Kako god bilo, nije dovoljno jedan put da doći do nas, treba više puta doći, pa da vam poželimo da se u buduće susrećemo ovde. Puno vam hvala i puno uspeha. Hvala vam i ja bih vrlo rado utvrdila gradivo odavde. Hvala vam puno. Vidjet ćemo se, hvala vam. A ne znam zašto, ali drago mi je kada je žena autor pred platnom. Evo da nam se predstavite i da kažete odakle dolazite. Ja sam Ana Fafulić, dolazim iz Loznice. Kako se ovde osjećate? Ovde je zaista sjajno, meni je ovde već treći put da sam i jako se rado odazivam na ovu koloniju zato što jedan prostor ne čini samo prostor, već čine i ljudi, a pored ovog prelepog prostora, ljudi koji su organizatori svega ovoga zaista na svaki put divno dočekaju. Ovo je jedan urbani pejzaž, koliko mogu da primetim, da li je to noću? Da, i ja doživljavam samo. Ovo nije svojstveno meni. Zapravo ja se bavim nekim drugim temama, buđenje ljudske svesti, igra svetlosti i senke u korist svetlosti, pa sam taj neki segment mog slikarstva utkala u ovo platno u kombinaciji sa motivima koje sam videla ovde. Zapravo to su neki krovovi koje sam tu usput pokupila. A radi za vas i za vaših leđa? To je malo više, to sam malo više ja i to je samo početna faza. Ima još par dana da se ova priča razradi.
ta modrina na vašim radovima koja dominira, jer nekako iz vaše duše, iz prisutne i na drugim radovima ili na ova dva koja su prisutna? Pa ja mislim da ipak to sve utiče na moj likovni izraz. Sigurno. Kažite nam kako se, za razliku od mesta odakle dolazite, osjećate ovde na Paliću i u Subotici? Pa sjajno, ja Vojvodinu volim. Najlepše svoje dane sam provela u Vojvodini. Svoje detinjstvo sam provela u Vojvodini, tako da mi je sve to nekako blisko. Očigledno da vam prija ovde i kroz vaše radove. Ja bih samo poželao da svojim osmehom nastavite da stvarate i dalje, da imate dovoljne inspiracije i podrške ovde. Hvala vam puno. Would you like to tell to us your name and which from are you? My name is Christina Viera Wolf and I'm coming from Vienna now. It's a beautiful town all over the world. Yes, sure. And how are feeling here in Subotica, in Palić? Subotica, I don't know, but Palić, it's a big surprise for me because it's magnifique, the buildings, and it's... It's nice architecture. Yes. Very special architecture, yes, yes. You have some blue art. And what's your paint? This I can tell you. Because it was the blue. I wanted blue for different reasons. And I was thinking at one Austrian painter, Hermann Nietzsche. I saw the exhibition and... But then I put inside something from Palić, from a spring fountain. There are birds. And the fountain, the name is the birds with the broken wings. But I didn't know this. And I wanted to make the birds fly. So I make this with not broken wings, with wings fly. The name of artist is Anna Bešlić, who made this build. Yes. This artwork is red. Yes, it's the beginning. Maybe I will put yellow and... Something abstraction. Yes, it can be, but maybe I will have an idea, like in this. At the beginning, it was not the birds with broken wings, but then I was thinking, yes, it would be good to put something about from Palić, and I saw this, and it's funny, because I had a broken arm. And it's my first painting I did... with the broken arm. And so it's the name can be Unbroke My Wings. Healing. Healing for the birds and maybe healing for Palić also. It can become more more people and to fly. Yeah. Let's go to fly. Yes. Palić go to fly and me also. Together. Yeah. Thank you so much and come again. Thank you. Evo Mate Turić alias Mata Kroata miluje svoje skulpture koje će uskoro da zaplove da li u nečije domove ili u neke galerije. Tek dobrodošli na ovo druženje, na koloniju. Hvala vama i svim gledalcima. I vidimo, ovo su jedrilice neke koje plove. Pa da, to su jedrilice, jedrenjaci, brodovi, znači evo neki moderni, evo još čekaju, znači postavlja i znači onda mogu zaploviti na svoje mjesto, negdje neku primjenu i to. Kažu da kada se umetničko delo odvoji od umetnika, da počinje da plovi svojim nekim sopstvenim životom. Pa slažem se, da. Zapravo ja tek onda kad odlazi skulptura, onda uviđam njezinu ljepotu. Znači dok je ona ovako iz mene, čovjek navikne. To je kao slika na zidu. Dok je na zidu, navikne čovjek i to. Ako je neko skini, on primijeti da fali. Da, ono ustaljeno. Da. Dakle, raditi u kamenu, a pogotovo na kolonijima, je retkost. Iz prostog razloga što je tehnika rada
daleko složenija nego slikanje. Pa da, puno je teže, zapravo naći prostor zbog prašine i to, ali sama stvar, treba više alata, treba svega toga i kompresor imati, cijela oprema, ajmo reći, to je stvarno ono zahtjevno. Vi ste vrlo produktivan stvaralac, veliki broj radova imate za sebe, veliki broj izložbi, neumorni ste i naravno uspješni su upravo s ovim, da kažem, izvajanim linijama i sa temom koju ste odabrali, a toliko je kvalitetno rabite. Pa da, ja sam zapravo eto umjetnik stvarno koji puno radi, a zapravo imam, znači to je iskustvo, znači jako je bitno iskustvo, znači sve je došlo kroz rad i svaka nova ideja stvara neku novu. Znači, tako da se meni sve ovo što sam stvorio dogodilo kroz rad. Znači, nije se dogodilo, znači, da se ja, ne znam, zamišljao, razmišljao, nego sve kroz rad. I onda svaka sitnica se nadograđuje. A da nam otkrijete, pored ovih koje bih nazvao za, ajde kažem, unutrašnjost, za interijer, da li se neka od vaših skulptura, recimo većeg formata, slikovito ću reći, nasukala negdje na kopnu? Pa da, ima ih na kopnu, naravno, eto, ima ih na, uz kopno i more, evo ga, ima i skulptura, isto jedna što je u Ugrovcu rađena, isto je Drenjak, pa znači tamo blizu mene gdje živim isto, pa na moru isto, dole, ima ih na više mjesta, da, stvarno, evo, sad kad zamislim, stvarno ih ima već par. Na kopnu? Da, na kopnu, da. Teško je ovdje u Vojvodini naći adekvatan kamen za umjetničko delovanje, za umjetnički rad, za klesivo, ali sigurno da, da dolazite do njih, dolazite iz Hrvatske, Brački kamen je čuven po mnogo čemu, ali nabavljate i neke druge. Da, pa nabavljate mnoge druge, na primjer, evo, znači, Turska, ima doma isto iz Irana kamen, ima iz Brazila, ima, znači, Italija tu, znači, iz cijelog svijeta, znači, to je jednostavno sa svih kontinenta i uvijek svaki kontinent ima neku vrstu kamena koja je zanimljiva i dobra za raditi. Ovdje su do sada nastala dva rada, oni su još u stvaračkoj fazi. Da li će biti još po nečega? Pa da, ovi su još u stvaračkoj fazi, ovaj prvi tu već praktički gotov, a ovaj drugi nije tako, a bit će ih još, evo, ja se, evo, potrudit ću se, evo, kad krene, sad je dobro vrijeme, zapravo zahladilo je to, znači, tamo meni vjetar u leđa. Gledajući, imate vaš gabarit, ja mislim da ste upravo spremni da se uhvatite u koštac sa kamenom koji će pod vašom snagom, ali naravno vašom maštom, vašim znanjem, vašim duhom dobiti prave oblike. Pa ja isto se nadam, da, i zapravo to je ista snaga koju koristim, to se osjeća i naprijed na alatima koje koristim, zapravo oni se toliko zagriju da je to nevjerovatno. Znači tek onda zapravo vidim koju snagu zapravo ja koristim da bi ih, ajmo reći, još ubrzo i to. Dobro se osjećajte ovdje na Paliću i bilo bi lepo da nam, ajde, neku jedrilicu pošaljete da bude ovdje, da li u vodi, da li možda kraj vode, ali bilo bi lepo da ovakvu jedrilicu imamo kod nas. Da, slažem se, to bi baš bilo lijepo, učinito i meni kao autor da nešto napravi, nešto tako vječno i trajno, tako, bilo bi jako lijepo. Puno hvala i dobro se osjećajte ovdje. Hvala vama i svim gledalcima. Evo, ja ću vas zamoliti da se još jednom predstavite i da nam kažete odakle dolazite. Irina Gajser iz Maribora, Slovenije. Iz Slovenije, iz Društva likovnih umjetnika Maribora. Nalazimo se kraj jednog većeg platna koje pokazuje, to su, ako kažem, vrata. Da, to su vrata u Rajklovoj palati. Tako. Veoma mi se sviđa i ovo je, bila sam izazov i ovako veliko da ih napravim. Vrata su simbol mnogo čega. Ja, prehoda, hoda, ishoda. Jesu ova vrata otvorena kod vas? Jo, jesu. Može svaku da uđe? Jasno, da. Umjetnici su uvijek spremni da prime svakog i da se druži sa svima. Ja, ali kad radim, tada nisam spremna. Tada treba mir i da radim. Naravno, kabinetski rad traži tišinu i mir. Tako. A kako se ovdje osjećate sa kolegama, drugarima, sa ostalim umjetnicima? Odlično. Prijavam. Odlično, organizatori su dobro organizirali i prijatno nam je ovdje. Vaš rad upravo zbog te veličine, ali nosi neku autentičnost i već se može nazreti ta lepota koju ćete preneti sa Rajklove palate. Otkud ideja da upravo vrata?
napraviti? Pa fascinirala su me vrata, oboje, ova štukatura i ova vrata što su pravljena iz železa, kako ne, ali nekako mi, ne znam zapravo zašto, ali napravit ću ih malo po svoje. Ja pravim sliku, ne pravim fotografije i ne, ja pravim sliku. Ta palata je nastala 1903. godine i ma kako je u Barceloni Gaudi već imao svoje radove, oni nisu znali jedan za drugoga. Tako da mnogi kada dođu u Suboticu pomisle da je i tu palatu radio Gaudi, čuveni španski arhitekta, jer je toliko razvoj. Vidjela sam njegove radove. Pa nije bilo zato, možda je neka povezava, ali u podzavesti, ne u svijesti. Recite nam, otkrite nam pored toga što radite, ovo je detalj urbanog pejzaža, tako bi stručnjaci rekli. Šta još radite? Šta je omiljena tema vašeg slikanja? Radim, imam ovdje strukture narave, to su, radim sa peskom. Veliko sa peskom. Enformel? Ja, abstraktne radove. I ovo je i natura abstrahirana, veoma i simboliko. Zapravo su i vrata, što ste sami gotovili, već su simbol. Kako vam se dopada klima ovdje koja se iz dana u dan menja, ipak je prijatno? Ma, navikla sam jer većina kolonija je u vrućini, u poleti, tako. Tako smo već, nije problem. Pa ovdje smo radili pod uvjetima, dobrim uvjetima, ovdje bila klima, pa smo preživjeli. Ja vam želim puno uspeha i da zadržite taj osmijeh do kraja i da na kraju otvorimo vrata i da svi uđemo na vaša vrata. Ja, vablini. Hvala vam puno. Srećno. Welcome to Palić, and would you like to tell to us your name and which from are you? I am Barbara Brigola, and I'm coming from Austria, exactly from Carinthia. Okay, thank you so much. That's aquarelle? That's aquarelle and with brush and with, brush. I don't know this in English, this one. Oh, yeah. Ink, okay. Ink. Yes. And what do you think about this? Our artistic colonia. This area is very nice. I like it very much. I have been in Subotica yesterday and saw the architecture. So many Jugendstil, so many. Yes, yes. We didn't have it in Vienna like that. Yeah. But I think it should be a little bit fresh up. Yeah. I think so. But it's very nice. I like it. Palić, what do you think about... I have... For a short walk, I was here, and this area, because I'm very interested in trees, you see? And I find that there are sculptures. It's very nice. Thank you. It's the marsh, not going to swim, but we are here for painting. Yes. Another year, yeah. When you come, made to swim. Of course, but painting too, and make photos, yeah. Do you always paint with aquarelle paint? I prefer to draw and to paint with water, because it's very easy and it dries very fast. Yes, but I think it's not easy, aquarelle. For me, yes, but for me, I'm impatient, you know what I mean. And I want to be... finished quickly. Okay. Yes, everyone says so. Yeah. Yeah, but I believe that you very like to paint in aquarelle. My whole life long. See, it's a portrait. It's a figura. It's because I have time, and they are sitting with her handies, and that's a model. Of course. What do you think about klima here? In the first time, it was a little bit different for me, but now. I can use it very, very well. For me, it's okay. I sleep well. Eating is all is okay. Thank you. And at the end, what do you think about another artist? I'm very surprised to find them. This colony, I didn't have that since in the past. No, for us, we have clubs, but the artists are not so together.
Yeah, and the organization is very nice. I'm very surprised and very lucky to be here. Thank you so much. And another year? Maybe. I'm able to, maybe it's possible. To see again and to swim together. Yeah, of course. I have to swim, of course, of course. Thank you so much. Yeah, thank you. Recite nam kako se zovete i odakle dolazite? Horvat Bugnariu Johan. És a feleségem Horvát Bugnáriu Karina, mi ketten együtt jöttünk, mindketten művészek vagyunk, Kolozsvárról, Romániából. Dali je prvi put na kolónii ovde u Subotici? Ide, igen. Szabadkán nem voltunk soha. A 90-es évek előtt háromszor voltunk Jugoszláviában, ahol nagyon megszerettük ezt a népet. Nem tudtunk akkor különbséget tenni köztük. Vidimo da ima dosta radova oko vas. Grafikus vagyok, sokszorosítási grafikában dolgozok, és azt hirtelen így nem lehet két nap alatt megcsinálni. Most először, hogyha jöttem, vázlatozok, fotozok, gyűjtöm az anyagot, majd jövőre hozhatok innet egy bizonyos képet. Amivel jöttünk ide, ez az, amire emlékeztünk, hogy valamire hasonlított a jugoszláv térre. Így. A knjige ispred vas govore i otkrivaju da ste veliki umetnik. Én a Kolozsvári Képzőművészek Szövetségének elnöke vagyok már több éve, és sajnos nekünk galériánk nincs, 400 ezer lakos városnak nincs galériája, de évente állítunk a Városi Múzeumban, rendezünk egy nagy kiállítást, és ennek az eredménye mindig a kezemen keresztül egy-egy albumba alakul ki. Képe a kolozsvári aktív művészeknek a munkásságáról. És ezeket adományoztuk a palicsi látogatásunk alkalmából nagy szeretettel. Da li Palić i Subotica mogu biti inspirativni za grafičara, istinski rečeno, jednu zahtevnu umetničku disciplinu? Gyönyörű hely. Óriási kontrasztban van a mi életünkkel, mert hirtelen egy gyors életből így bepottyantunk egy csendes, nyugodt helyre. Isteni. Ja vam želim puno uspeha, dobro raspoloženje i da zadržite osmeh, da se dobro osjećate ovde. Nagyon örvendünk, és reméljük, hogy a Kolozsvári Képzőművészek Szövetségével tovább fog menni a kapcsolat, ha nem velünk másokkal, sokan vagyunk, több mint 400 professzionális művész van, festők, szobrászok, grafikusok, minden. Most adódott az, hogy a feleségem textiles, én grafikus, mi jöttünk egy barátunkon keresztül, amelyik előttünk volt itt és javasolt. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Zavolili bismo da vas se predstavite, da kažete odakle nam dolazite. Iz Zagreba, Zvijezdana Jembri, drugi put sam ovdje. Čast mi je što sam drugi put ovdje, znači da sam pozvana i da sam se odazvala. Evo, pre nego što su se kamere uključile, zaključili smo da ispred umetnosti treba kleknuti. Pa možda možemo i leći. Možda možemo i leći. A možda naprosto se možemo opustiti, ovo je jedan mali mikrokozmos. Baš sam primijetila ovako gledajući da izgleda kao gnjezdo, znači prilično organski ovako. Da. Kad sam sve to oko sebe posložila, naravno spontano, nije to ništa namjerno. Da li je mrtva priroda najčešća tema kojom se bavite? Ne. Mrtva priroda je zapravo jedan nespretan izraz, jer govori o nečem što je ne znam, zato što smo od Francuza preuzeli tu riječ, ali znamo o čem se radi. Ja bih rekla da je slikarstvo živo, a predmeti koje upotrebljavamo ili komadi prirode ili fragmenti prirode su samo podsjetnik na
na život koji onda se možda na neki način prerađuje u slikarstvu da bi dobilo neko novo značenje, novu energiju koja može ići dalje. Šta je, ja znam, pošto sam odavde, ja znam da se u tim posudama nekada mleko ili kiselo mleko čuvalo. Ne znam šta ste sakrili sad u njoj. To sam dobila od organizatora sa specijalnom nakanom da zapravo da memoriramo, na neki način da memoriramo, makar kroz suvremeno slikarstvo, jer zapravo ne bavim se ni klasičnom figurativnim slikarstvom, niti nekakvim dekorativnim mrtvim prirodama, možda čak ne ni dopadljivima, možda malo uznemirujućima, ali ova kantica za mlijeko, kao da možda sve to centrira, memorira ili umiruje u ovom našem nemirnom svijetu. Baš razmišljam o tome. Nije planirano, nastaje skupa sa slikom, skupa sa mislima koje ovdje ovako malo obnavljamo i vrtimo. Da pretpostavim, ako ste po drugi put ovdje, da vam, ajde da kažem, nije loše. Da vas pitam kako se osjećate ovdje na Paliću, u Subotici, na ovoj koloniji? Došla sam s dobrim uspomenama od prošle godine, s dobrom energijom. Ipak je to jedna oaza ovako, čak i vremeplov. Mi iz Zagreba ipak s neke druge perspektive gledamo na ovaj mikrosvijet. Mi iz Zagreba, ja iz Zagreba, ne znam kako bi drugi, malo nas je koji smo ovdje bili, mislim da bi veze mogle biti i čvršće i toplije. Upravo ste. I da nam obećate da na kraju ove kolonije otvorimo tu posudu, da vidimo koji duh je unutra. Da to pitamo Josipa, organizatora, on je zapravo taj duh koji bi mogao nešto izvući. Ne znam, vjerojatno je nešto vezano uz ono što zaboravljamo, uz tradicionalno i ono iskonsko. Ja vam želim puno uspeha i da znate da mi se dopada miris uljane boje. I terpentina. Vele da je malo otrovana, ali još smo živi i da pače, oživljujemo. Puno uspjeha vam želim i da nam dođete i naredni put. Hvala lijepo, nadam se. Razgovaramo sa Josipom Horvatom, koji je zapravo stvorio Croart, i evo ga u 9. po redu koloniji Stipana Šabića. Kako se osjećate pred deo 9. Nije mali broj, do godine će biti jubilarni broj, veliki izazov. Da, pa lijep je ugođaj kada se setiš da su prija, sad već 8 punih godina i nešto više, oni osnivači koji su osnovali i rekli da se osniva Croart i rekli da se jedna od manifestacija dešavanja koju treba da organizira Croart bude na čast i djelu i radu velikog našeg subotičkog pedagoga i umjetnika Stipana Šabića. I evo ta ideja koja je prije 8 i po godina na osnivačkoj skupštini Croarta donešena, ona se već evo 9. put ostvaruje i danas, odnosno ovih dana, punih nedelju dana koliko traje 9. saziv umjetničke kolonije Stipan Šabić. Lijep je to ugođaj i ona obaveza koju smo onda rekli da ćemo, i evo držimo je i radimo je. Lijepo je to kada se od 12 pozvanih umjetnika odazvalo na 9. susretu, njih 11 iz Austrije, Slovenije, Hrvatske, Rumunije i Srbije. Normalno, više od mojih riječi govorit će njihova djela koje ćemo moći vidjeti u subotu 17. augusta u 18 sati na zatvaranju ove kolonije. A prigoda je ovo možda prije svega da se zahvalim umjetnicima koji su se odazvali na ovaj poziv, koji su prepoznali rad Croarta i želju osnivača. Prigoda je to da se zahvalim i vašoj kući prije svega, koja nas već punih 9 godina prati na ovim događanjima. Prigoda je da se zahvalim i našim institucijama i pojedincima koji su financijski pomogli realizaciju svih ovih prethodnih, pa i ovoga susreta. Prigoda je to da se zahvalim i
vlasnicima Elite Palić koji su nam omogućili da u ovom divnom objektu na našem Paliću slikari imaju ugodan ambijent i vrlo dobre uslove za rad. Verovatno će to poneti svojim kućama i svjedočiti kako je to bilo ovdje u Subotici na Paliću u organizaciji Croarta. Ja bih rekao onu poznatu činjenicu da bez umetnosti pa i ove likovne nema kulture, a bez kulture jedno društvo ne može, pa i ovo naše u našem gradu, u našem okruženju. Iako je Croart makar malo doprineo ovim događanjem da obogati kulturnu scenu našeg grada, onda bi rekao, evo, ispunili smo našu građansku dužnost. Ono što je zanimljivo, podržavajući ovo što ste rekli, jeste da vrlo seriozno birate goste koji dolaze na koloniju. Imamo mnogo kolonija i ovde, pa i u okruženju, na kojima dolaze stvaraoci, da kažem, likovni stvaraoci raznih profila. Vi vrlo seriozno birate akademski obrazovane, dokazane, naravno da je i mlađe, ali one koji su se potpuno posvetili umetnosti. Da, to je naše osnovno opredeljenje. Daj Bože da možemo svake godine čim jače umetnike, čim dokazanije umetnike obezbediti na ovo događanje. Normalno to se mora zaslužiti i mi na tom i stalno radimo. Pokušavamo iz godine u godinu dovesti vrlo, vrlo eminentne umetnike, jer smatramo i u startu smo tako i rekli, Croart ima svoja dva događanja, jedno je Stipan Šabić kolonija, drugo je kolonija Panon. Kolonija Panon je za sve umetnike iz okruženja triju država, jer da susedni država Hrvatske, Mađarske i Srbije, a Stipanu Šabiću u čast najeminentije koje možemo i koji se žele odazvati. Nije jednostavno pripremiti ambijent za umetnike koji dolaze iz, eto, pomenuli ste, iz više država. Dakle, obezbediti pre svega dobar smeštaj, ugodan boravak, ali obezbediti adekvatan materijal sa kojim se radi. Jeste, to je, da, to su poteškoće organizatora, ali mi znamo da nas to čeka i do godine u avgustu, pa ako si se prihvati, uhvati se i uradi najbolje što možeš. To je naše pravilo. Normalno, vezano je to i za financije, jel da? One su kod nas uvek u nekom nedostatnom, nema ih dovoljno ili stižu kasno, ali sa tim se borimo, a mislimo da gosti umjetnici o tom ne trebaju ni da znaju, to je problem organizatora i daj Bože da možemo svake godine još bolje i još više. I za kraj, vi ste vrlo spremni da pozovete na koloniju umetnike najrazličitih profila koji se praktično bave ne samo slikanjem, ne samo akvarelom, ne samo grafikom, ne samo nekim drugima, nego i skulptorstvom, vajarstvom, što je vrlo, da kažem, zahtevno na jednoj koloni. Jeste, po prvi put, evo, mi smo već imali nekoliko ponuda istaknutih kipara, vajara, da bi htjeli doći i malo smo u početku bili tu kako ćemo im obezbediti uslove. Ali evo, sada smo i u ovom devetom susretu napravili jedan iskorak i pozvali smo kipara iz Hrvatske da dođe, pogotovo mlađeg čovjeka koji je sada vrlo, vrlo se lijepo predstavljao i izvan Hrvatske i u samoj Hrvatskoj. I jednostavno želimo na tome da i načinimo jedan iskorak našoj koloniji, a s druge strane ipak negujemo mi klasično slikarstvo, jer jedna naša kolonija je ipak čuvanje uspomene na jednog slikara. Pa zbog toga ipak preovlađuje ono klasično štafelajsko, ali Bože moj, uvek ćemo nešto pokušati sada već sa jednim manjim iskustvom i da dolaze i oni koji to rade u kiparstvu, vajarstvu,
možda manje instalacija i ovih modernih prikazivanja umjetničkog stvaralaštva, ali ono klasično će uvijek biti na koloniji Stipan Šabić. I na kraju ostaje godinu dana da se pripremite za jubilarni saziv. Da, to baš upravo naša dopredsjednica Nela kaže, znaš ti Josipe, na godinu deseti, jer ćemo mi nešto drugačije ili jače. Svakako, upravni odbor Hrvatske likovne udruge Croart će malo zasesti i pokušati da se ta deseta obljetnica obeleži možda jednom monografijom dosadašnjih dešavanja i isto tako možda jednom retrospektivom umjetnike koji su se najbolje odazvali na ovih prethodnih 9 susreta. O tom će svakako ćemo sesti i do kraja godine i odlučiti, jer nema puno vremena, godina brzo istekne. Puno vam hvala i uspjeh vam želim. Da, hvala i vama i vašoj kući, hvala vama osobno koji nas stalno pratite i imate razumijevanja za ovu umjetnost i prezentirate nas, rekao bi, i istinito i kvalitetno i u najboljoj namjeri. Hvala vam lipo. Hvala i vama, prijatno. Kolonija je okončena postavkom novonastalih dela u bašti Male gostione, kojom prilikom se mogao vidjeti vredan učinak Zvijezdane Jembrih, Mata Turića, Joa Horvat Bognariju, Korine Horvat Bognariju, Irene Gojser, Barbare Brigola, Kristine Vjera Wolf, Olge Đorđević, Marije Aleksić, Ane Fafulović i Nere Pletikosić. Postavka je vredna pažnje. Novi umjetnički putevi. Nikada dovoljno pažnje mladim stvaraocima, onima koji su se zdušno opredelili za umjetnost, za likovno stvaralaštvo. Ovog puta Miroslav Jovančić odabrao je 5 ambicioznih učenih mladih gracija potpuno okrenutih umjetnosti i originalnom izložbom u galeriji Otvorenog univerziteta podržao njihov nikako lagan put. 26. august je 2019. godine i zbilje paklena vrućina ovih dana, međutim, likovno stvaralaštvo ne posustaje, evo nas u galerijskom prostoru Otvorenog univerziteta i na novom smo panonskom putu umetnosti, razgovaramo sa Miroslavom Jovančićem. O čemu se radi kada ovih pet gracija izlažu? Radi se o tome da u našem poslu galerijskom, koji se odnosi na istoriju umjetnosti, na praćenje savremenih tokova i prošlosti i tako. Često nam nekako pored očiju, pored naših glava, promakne sadašnji trenutak, baš ovaj sad što se događa i neka vrsta razmišljanja šta ovaj korak danas će značiti u nekoj perspektivi. Rijetko se o tome govori, uvijek nekako sačekamo kraj neke priče i onda da li će se pojaviti rezultat ili ne. Kada sam bio pitan šta bih ja i kako bih ja, koji bih izbor napravio za jedan ovakav projekat, rekao sam da bih uzeo one koji su na početku sad, ne svoje karijere, nego na početku, da kažem, ozbiljnog studiranja. Dakle, da su završili stručne škole i upisali fakultete i pošto imam tu privilegiju i to zadovoljstvo da jedan deo svog života i rada posvetim radu sa mladima, radom u školi, mislim da imam prilično dobar uvid u to koji će se talenti ovdje moći, da kažem tako, u nekoj doglednoj budućnosti ostvariti. I proizlazeći iz, razmišljajući o tom zapravo, događa se ovaj izbor, da sam pomislio, pa dobro, koje su to deca koje su recimo u toku prošle godine ostavila velik utisak na mene, koje su uspješno prošla prijemne ispite i upisali zaista prestižni fakultet. Uglavnom, nažalost, u inostranstvu. Imamo jednu devojku koja će studirati grafiku na Akademiji umjetnosti u Novom Sadu. Ostale, Nać Kornelija studira u Peču i u St. Peter i Dora također u Peču i obe su na odseku za grafičko oblikovanje. Barbara Subotić
je student grafičkog odseka Akademije umetnosti. I ovde iza mene je Varga Nikoleta, ona je upisala ove godine prestižnu MOME akademiju u Budimpešti, akademiju koja se bavi uglavnom savremenom umetnošću i ovim sada trenutkom koji se u savremenoj umetničkoj praksi događa. Svet Peter i Dora, kako rekao, takođe studira u Pečuju grafički dizajn. Izbor je pao na njih zato što mislim da one u svom radu, u svojoj istrajnosti, u svom stavu prema ovom pozivu, nose u sebi onu iskru koju mislim da će trajati duže i koja će preneti evo ovaj neki naš plamen koji gasne i tinja, oni će nastaviti da u nekoj perspektivi verovatno igraju vrlo važnu ulogu na savremenoj umetničkoj sceni Vojvodine, Srbije, ali mislim i regije. Zanimljivo je, ali istinito da je malo izložbi koje su posvećene onima koji startuju u životu na likovnom prostoru, a dati im podršku u velikoj meri puno im znači. Prvo, to jeste faktor koji motiviše svakog mladog čovjeka, da eto može da svoj rezultat postavi u neku perspektivu, da ga i drugi vide, da doživljava uspehe ili neuspehe, i jedno i drugo je korisno. A mislim da je jako dobro to primećeno sa tvoje strane da na početku. Zašto? Zato što one sad kreću. Mi imamo tu privilegiju, pošto sad živimo u ovom vremenu medija, takvih kakvi jesu, da možemo i to da beležimo. Dakle, više ne moramo čekati da taj talenat procveta ili ne procveta ili nestane ili potrebno. Mi možemo u ovom trenutku sad koji se događa odmah uzeti u fokus te ljude koji se ističu već sada. Sva je logika da će tako nastaviti na fakultetima. To je bila i moja logika prilikom izbora ovih devojaka. One su sve, igrom slučaja, moje bivše učenice, neke iz škole, neke su dolazile da se konsultuju oko svojih radova i tako. I to mi je nekako isto zadovoljstvo da vidim njih kako su otišle u svet, kako imaju odlične rezultate, kako se vraćaju sa master studija po svetu. Imamo jako puno takve dece koje su talentovane i koja zaslužuju našu pažnju. Dakle, oni i zaslužuju našu pažnju i potrebna im je naša pomoć. Dakle, to što mi možemo da pomognemo, mi moramo da uradimo da se ovaj plamen da se ne ugasi. Evo, nećemo prećutati aktivnosti savremene galerije ovoga leta, koja je zbilja prvo što je ispunjena vrednim delima u ovom trenutku, što neprekidno radi i ti kao kustos, kao umetnik, kao neko koji je tamo, evo nas u jednom novom galerijskom prostoru, dakle, širi se, radi se i preko leta, ne jenjava se posao. Koliko ljudi može danas da kaže da radi posao koji voli? Dakle, ajmo procenti. Kažu u svetu da je 3% onih koji rade posao koji vole. Mislim da je čak i to možda za cele svetske neke okolnosti, ali, dakle, raditi posao koji čovjek voli, kome posvećuje svoj život i inače. Pa ima li većeg od toga zadovoljstva? Zašto? Nema veze da li je leto, zima, to uopšte nije bitno. Susretati se sa ovakvim talentovanim mladim ljudima, za koje verujete, možda ja grešim, ali sumnjam, verujem da će oni biti budućnost. Mislim, to je nešto najlepše što čovjeku može da se dogodi. Ja sam im bio profesor, sad sam im kolega. To su sad već, neko je svršeni student, neko će za 3-4 godine završiti fakultet i mi ćemo biti kolege, možda ćemo izlagati na isto mesto. Nekako, jedan od ciljeva koje čovjek ima u životu pre nego što ode, jeste i taj da vidi kako će taj kraj da izgleda i šta će biti posle kraja, ima li nešto, šta će se dogoditi, kako će me brzo zaboraviti i tako dalje. Ovo je jedan jako dobar način koji odabiru ljudi koji stvaraju. Stvarajući delo utiče na nekog, taj na koga je uticao će to nešto što je tamo u tom delu neko malo tako oblikovao nastaviti dalje. Dakle, priča se ne prekida. Mislim da je to veličanstveno, to je divna stvar koju nam umetnost daje. I treba i u ovom teškom trenutku, koji je stvarno težak i pun problema svakakve vrste, treba pogledati na te mlade ljude. To je hrabar izbor. To je izbor koji se ne usuđuje svako da uradi. Danas materijalne vrednosti, novac, malo lagodniji život, odmah čoveka mogu da usmere u nekom drugom pravcu, a ne u tom pravcu u kojem možda neki njegov nervni sistem njemu šapuće, pa trebalo bi ovo i ono. Ovo je hrabra odluka što se njih tiče. One su odabrale profesiju koja je predivna, koja može biti najlepša na svetu, a ne garantuje se nikakva vrsta materijalne lagodnosti koja je danas obsesija svih ljudi. Oni su izabrali vrlo hrabrom odlukom nešto sasvim drugo.
Velike si reči izgovorio, potpuno te podržavam i za kraj, kako god bilo, budućnost je njihova, a mi poštujući tvoj izbor, posle toliko godina, posle toliko stručnosti, eto, ostanem samo da i tebi čestitamo i učesnicama čestitamo i ajde da kažem sve najbolje u životu da im bude. Hvala preneću, hvala lepo. Zanimljivu postavku, ništa manje zanimljivo, otvorio je upravo Miroslav Jovančić. Poštovane dame i gospodo, dragi gosti, prijatelji, dragi izlagači, želim vam svima dobroveče na otvaranju ove izložbe koja se zove Panon New Wave, internacionalni izraz koji zapravo trebao da dočara i ideju vodilju ove izložbe. Kada ste u poziciji da se umetnošću bavite kao pozivo, to je jedna velika privilegija za svakoga ko je u situaciji da može tome da posveti svoj život. Ovo sam rekao zbog toga što ja imam tu sreću da sam u toj poziciji i iz te pozicije imam sasvim dobar uvid u događanja na savremenoj umetničkoj sceni Subotice, Vojvodine, Srbije, pa i regije. Često kada se oblikuju izložbe savremene umetnosti, to je taj trenutak sad, koji se sad događa. Ponekad oblikujemo izložbe gde tražimo njihov sadržaj u prošlost. Idemo unazad. Pomislio sam, pa dobro, ovako neko razmišljanje o sadašnjem trenutku, recimo, najmlađih umetnika u Vojvodini, sam pokušao da sagledam na taj način, da ne gledam samo ovaj trenutak sada, nego da probam da gledam unapred. Dakle, da se bavim nekom vrstom predviđanja. I to je u stvari moto ovog skupa i ovog izbora. Činjenica je da ja u ovim mladim damama ovde, koje sam imao to zadovoljstvo i sreće da u nekom određenom trenutku mog života provedem sa njima, bivši njihov profesor u srednjoj školi ili bivši njihov savjetnik ili mentor za upis na fakultet, to je privilegija ovog mog poziva koji ja radim, da mogu da se srećem sa takvim ljudima. I moram vam to sada reći, da mi se nije često dešavalo da sam pogrešio u toj nekoj vrsti procene. Jer znate, to je velika odgovornost kada se sa mladim ljudima bavite i saopštavate im neke stvari, iza toga mora biti nešto što je utemeljeno. Izbor je pa upravo na ovu grupu mladih devojaka, igrom slučaja, jer verujem da u nekoj doglednoj budućnosti na savremenoj umetničkoj sceni, ne samo Vojvodine, već i mnogo šire, one će imati neku svoju poziciju i igraće neku ulogu. To je privilegija nas koji možemo to da nekako predvidimo i zamislimo, jer se nalazimo sa njima, razgovaramo sa njima, pratimo njihov napredak. To su sve prednosti mog poziva, da mogu da vidim u njima to što bi volio da imam i u sebi, a vidim u njima i znam da će, dakle, to u nekoj vrsti budućnosti da ima svoj nastav. Dakle, da ta želja da ostavite neku vrstu, pa znate, kad sabirate račune, pa ovo je urađeno, ovo nije urađeno, ovo je trebalo, ovo nije trebalo i tako dalje, neke stvari su nam više ili manje, ih nam je žao što ih gubimo. Izgubiti tu neku sposobnost da stvarate, da oblikujete, to je prilično zastrašujuća stvar za nekoga ko se bavi ovim pozivom, ali pogled na njih nekako taj bol malo olakšava, jer znate da će sutra biti i drugih glasova koji će nastaviti da, kako da kažem, da pevaju tu jednu pesmu koju čovečanstvo kroz umetnost peva. I glas u toj pesmi će verovatno pripadati ovim devojkama tu, dozvolite mi da ih predstavim redom i da kažem po nekoliko reči o svakoj od njih. Znači, Kornelija je
mlada studentkinja, zapravo sada već završila i master studije u Pečuju. Nju sam upoznao u gimnaziji i ona je već u gimnaziji imala jedan oblikovan, stvoren, toliko ubedljiv svet da za mene nije postojala nikakva dilema nego da pomislim da bi ona trebala da se bavi ovim poslom. Na svu sreću ona imala, kao i sve one, dovoljno hrabrosti da to odabere, da se odluči na taj korak. Kornelija je sada završila svoje master studije u Pečuju i sa izložbom sa kojim je diplomirala tamo će sledeće godine se predstaviti i Subotici. Znači, njena izložba koju je posvetila jednom novom dizajnu tarot karata na jednoj velikoj, obilnoj studiji će biti prikazana u Savremenoj galeriji gde ja radim sledeće jeseni. Ona već nije toliko budućnost, ona je već sad i sadašnjost, ali jeste i budućnost. Saint Peter i Dora je također iz gimnazije, devojka koja je završila gimnaziju našu u Subotici, ali je nekim čudnim i ponekad nije lako objašnjivim kako, nije lako objasniti kojim putem pronašla u sebi potrebu da se posveti ovom pozivu. Naš susret je također bio vrlo uzbudljiv i ja sam sa uživanjem pratio i njen napredak i njen uspešan upis na Pečujski fakultet. Takođe, gde studira grafičko oblikovanje, grafički dizajn. O njoj će se tek čuti, jer ona je tek počela da studira, kao i sve devojke pored nje, koje još uvek će tražiti svoj jezik, pokušavati da sagledaju drugčije sada, u srednjoj školi je to na jednom nivou, razmišljanje umetnosti na fakultetima je drugačije. Sada će dobiti priliku da na fakultetima sagledaju tu celu materiju drugčije, da u sebi natalože sve to što će želeti nama da kažu, a što je jako važno, jako je važno šta će ona imati nama da kažu. I na njima je, dakle, taj budući trenutak koji će se desiti. To što kažem za Doru, važi i za Barbaru Subotić. Barbara Subotić, Jene i Anita i Varga Nikoleta su sada već bivše učenice škole za likovne talente Boje u Senti. Ja sam zaista imao jako dobar uvid i u njihov napredak i u njihov talenat. I posle toga sam sa zadovoljstvom slušao kako su sa uspehom polagale prijemne ispite na fakultetima. Aby ko felkért értek, hogy ezt a kiállítást hozzam létre, hogy próbáljam megálmodni, az akkor körülbelül abból állt, hogy volt egy elképzelés, milyen irányba kellene menni, és ettől több nem. Egy ideig gondolkodtam rajta, hogy mi a teendő, mit kellene csinálni, hogyan lehetne ezt megvalósítani, milyen alapon, milyen mércéket használni, hogy megtörténjen ez a választás, ez a csoport, hogy jöjjön létre. És igazából gondoltam arra, hogy a kortárs művészetet, a jelen pillanatot, azt, ami mostan történik, ezt nagyon sokszor be fogjuk mutatni, be is mutattuk, és egyszerűen ez az, ami elérhető, észlelhető, itt van előttünk, és csak kell választani. A múltban, amikor a múltból merítünk, az talán ugyanolyan egyszerű, szabad ezt így mondani, mert az már megtörtént, az már van, és valamilyen homályos elképzelés arról, hogy ott mi az érték, vagy éppen mi az, ami azt a vonalat kísérje, ahol én akarok megszólalni, ezt nem olyan nehéz kiválasztani. De viszont csinálni egy ilyen kiállítást, ahol igazából a képzőművészet jövőjéről beszélünk, mivel hogy majdnem mindenkit kezdő, ne haladjatok, ez egy nagyszerű dolog, amikor egy ilyen előnybe tudunk részesülni, hogy igenis valamilyen alapon megtörtént a választás, és ez körülbelül az volt, hogy kiben látom én a volt diákjaimban ezt a, nem akarok patetikusan hangzani, ezt a valamit, tudjátok, ezt a tüzet, ezt a lángot, ezt a kitartást, ezt a odaadó munkát, valamikor még valaki haragszik is, mert nem jön meg ez. Ez egy embernek, aki tud odafigyelni, egy értelmel megmondja, hogy milyen fából vannak faragva ezek a fiatal lányok. És én nagyon mélyen hiszem azt, hogy
Itt igazából a vajdasági képzőművészetnek a jövőjét jelképezik már most, ami meg fog történni. Néhány éven belül ez megtörténik. Az ő választása, meg minden olyan embernek a választása, aki támogatta az ő választásokat, ez egy nagyon bátor dolog. Hiszen ma, amikor az elvek, tudjátok, ilyenek meg olyanok nagyon tarkák, nem kis dolognak számít az, amikor valaki egy ilyen bizonytalan, különösen anyagi értelemben bizonytalan szakmát választ, hivatást választ magának. De viszont ők már tudják, mert ők tapasztalták. Cornélia is, Dóri is, mindenki, a Barbi is, a Anita is, meg a Nick is. Már megkóstolták a sikert, meg a boldogságot, meg azt, hogy elégedett vagy. Mert ugye ezt már lehet érzi. Ezt semmilyen fizetés nem fogja kifizetni, mert ez az érzés, ez valahol innen bentről jön, és az egyik dolog, amiért én mindig mondom, hogy ha érzed ezt magadban, akkor azt kell csinálni, ne gondolj semmi másra, mert ha ezt nem elégíted ki, akkor baj lesz, akkor nem lesz egy teljesen boldog. És ők bátran kiválasztották ezt. Ez egy nagyszerű dolog, több szempontból nagyszerű. De ami a legfontosabb, az az, hogy ez a dal, ami ott valamikor kezdődött, én nem tudom mikor, nagyon-nagyon messze volt, valaki valamit kezdett csinálni, a saját kedvéért, mások kedvéért. És ezt attól a pillanattól a mai napig ez nem szűnt. Ez a fonal mindenki csinálja a saját kisrövi életében, hozzáad egy mindenki valamit. És ők fogják, hogy hozzáadják a többi, amikor nem teszik. Ők lesznek azok, akik ezt a fajta elszámságot tudják tovább. Azért történt ez a választás, mert én ezt látom be, nagyon őszintén is megmondtam. Biztos, hogy bennem az elfogott téved. Biztos, hogy bennem nem fog tévedni, és nem véletlenül nyugdíj. Hát hiszen ők lesznek ennek az új világnak, ami most van, mert ez nem az a világ, ami az én világom. Tehát nekem meg kell érteni, hogy ez az ő világok, ez egy új világ. És ennek az új világnak a hangjai másmilyenek kellenek, hogy legyenek. Nem olyanok, mint a régi világnak a hangja, hanem új hangok is. Hát kérem szépen, még egyszer akkor Nagy Cornélia, Szent Széchenyi Dóri, Bárki Szövetség, Emel Anita és Kárzás Péter. Ők lesznek ezek a új hangok. Igen, köszönöm szépen. A kiállítás sokkal.